pozvao bih teniserke budućnosti, Nađu Sekulović i Ivu Vujović, da... Ja, molim se, ti ćete mi zaista. Jovana Račić, stonoteniski klub Ivangrad i Anastasija Golubić, stonoteniski klub Ivangrad iz Berana. Srebrna medalja takođe ide u Berane, Ivoni Petrić i Andreji Bajevi. Prvaci su medalje, kategorije seniorke, starovi su Neda Milačić-Bogdanović i Snežana Ćolapić, stonoteniski klub Budućnost Podgorica. Zamolio bih trenere ako hoće sa svojim igračicama da se slikaju.